Dobrodošli u Espresso intervju. Današnji sagovornik je Srđan Nogo. Srđane, hvala vam što govorite za Espresso. Hvala vama na pozivu i sa zadovoljstvom sam se odazvao. Da krenemo od najaktuelnijih dešavanja kada ste vi u pitanju, to je vaša situacija i pozicija u Dverima. I formalno ste isključeni iz te stranke. Šta nam možete više reći po tom pitanju? Najzanimljivije mi je što sam dobio dosta medijske pažnje kada je sve krenulo da se dešava u Dverima, jer u zadnje tri godine, recimo koliko sam narodni poslanik, toliko sam puta imao brojne afere koje sam otvarao, iznosio izuzetno jake dokaze, audio snimke, pisane dokaze i nikada nisam imao toliku medijsku, ajde da kažem, privlačnost, odnosno nikada se mediji nisu toliko bavili tim mojim oblikom delatnosti, što je svakako i daleko veće i značajnije nego dešavanje u Dverima, ali mi je jasno da sada kogod nešto kaže ili nešto što se dešava u opoziciji, da naravno to privlači medijsku pažnju i Bože moj. S druge strane, to je i dobra reklama za opoziciju, jer bez obzira koliko god da blatite Đilas, Obradović, Jeremić, kako to već ustaljeno ide, to je i reklama na neki način i možda projektovanje poželjne opozicije, ali naravno razumem, mi smo politička organizacija, parlamentarna smo stranka i sasvim je opravdano da privlačimo pažnju javnosti. Ja sam, i presudila sam i vešala, ili tako da kažem, formalno sam isključen, dobio sam juče ili prekjuče sam dobio i pisanu odluku, znači, od strane predsjednika stranke Boška Obradovića, da je predsjedništvo potvrdilo moje isključenje zbog vešala, ukratko tako da kažem. I na to bih samo mogao da komentarišem da kad su krenuli građanski protesti, sam Boško Obradović je imao jednu izjavu da ako ne šetamo zajedno, visit ćemo odvojeno. Ja mislim da je to bilo u nekoj polemici vezano za Gorana Markovića, ali eto, u ovoj situaciji očigledno neko treba da šeta, neko treba da visi. Znači, može se reći da su opravdani medijski naslovi, da su vešala došli glave nogu, jel? Tako je, tako je. Na kraju to ispalo. Naravno, ja smatram da tu nije ispoštovana pravna procedura, jer sam ja se držao statuta, držao sam se programa Dveri. Do dana današnjeg mi nije rečeno koji sam član statuta ili deo programa prekršio. To nema ni u toj pisanoj odluci. I prosto, mislim da je izvršena politička egzekucija, da sam uklonjen kao politički rival ili politički protivnik, jer ako su vešala zvezda protesta, znači hiljade ljudi su do sada, ili možda stotine, su došle da se slikaju sa vešalima, brojni ljudi su nosili makete vešala, vešalice kao simbol, jel te, tog performansa, i ne vidim razlog zašto to predstavlja problem da Srđan Nogo, jel te, bude deo Dveri, ali takva je odluka. S obzirom da nije ispoštovan statut, da nije ispoštovana procedura, ja kao diplomirani pravnik sam vrlo alergičan na takve stvari, ja ću svakako preduzeti i sudsku zaštitu, odnosno pokušat ću da pobijem te odluke koje su Dveri nestatutarno i nezakonito donele pred sudskim organima. Naravno, vidjet ćemo šta će pravosuđe reći u tom slučaju. Pošto sam ja kritičar pravosuđa, odmah u startu moram da kažem da je pravosuđe ključni problem u ovoj državi i vidjet ćemo kako će se u ovom slučaju poneti. Vratit ćemo se kasnije na pravosuđe. Moram da vas prekinem kada smo kod tog vešala i isključivanja vas iz stranke. Ne čini li vam se možda da je pravi razlog vaša najava da ćete se kandidovati za lidera Dveri, gde ste samim tim otvoreno bacili rukavicu u ruke Boško Obradoviću? Problem u Dverima traje već recimo godinu dana. Duše možda i ranije. Ja sam još i septembar meseca 2016. podneo prvi put ostavku na mesto člana predsjedništva. I do negde aprila 2018. sam bio isključivo član glavnog odbora i poslanik u Narodnoj skupštini. Do novembra 2017. sam bio i zamenik predsjednika poslaničke grupe. Nisam se ni tada slagao sa određenim načinom organizaciju unutar same stranke sa nekim dešavanjima i nisam želeo da snosim odgovornost i da prosto učestvujem u tome. Kao na primjer u čemu? Organizaciona pitanja su ključno bila. Ja sam smatrao da treba drugačije neke organizacijone stvari da se rade, da treba fokus staviti na jačanje pre svega, na omasovljenje Dveri i da treba dozvoliti da slobodno samo članstvo bira svoje organe, jer je to način za jačanje stranke. U tom trenutku je drugačije odlučeno, mi smo izuzetno centralizovani bili, sve se postavljalo od ozgo i to je donekle umrtvilo. Kada kažete od ozgo, mislite na predsjednika? Od strane predsjedništva, ne samo od strane predsjednika, nego isključivo je išlo po preporukama kooptacije
I mnogo je to teško, znate, to je vrlo teško onda da vi budete arbitar i da presuđujete o svemu, imate 100 opštinskih odbora, to onda vi sve morate da rešavate. Ovako na neki način prebacite teret na te ljude koji sami onda moraju da se brinu, da se staraju, da organizuju i onda zaslužuju da sami biraju. Pa ako su aktivni, ako učlanjuju ljude, ako imaju inicijativu i organizuju akcije, normalno da mogu da napreduju. To, nažalost, nije bilo u Dverima i ja mislim da je dosta se odrazilo na razvoj i rast organizacije, da u nekim sredinama gde se kvalitetno radilo mi zaista imamo kvalitetne odbore, ali u dobrom delu Srbije organizacija zamrtljena. I onda imate i nereprezentativnost, znači na nivou glavnog odbora, na nivou predsjedništva, nema te hijerarhijske vertikale povezanosti među organima i to je uslovilo dosta problema u organizacionom smislu. Takođe, zastupao sam tezu i to sam dugo govorio da su Dveri morale da iskoriste ove 3 godine koliko su parlamentarna stranka i taj novac koji dobijaju iz budžeta da osnuju neki sopstveni medije, da pokrenemo neki internet sajt, videoprodukciju, osnujemo nedeljnu novinu koja bi bila prava nedeljna novina, ne stranačka nedeljna novina, ali bi mi prosto pomogli i finansijski to njeno osnivanje i nažalost sam u vrhu ostao usamljen za takve ideje. Ali ja sam kao narodni poslanik obavljao sve aktivnosti, dosta sam zaslužan za rad poslaničke grupe, za formulaciju politike Dveri i to je najnormalnije funkcionisalo. Prosto nisam teo samo u organizacijnom smislu da budem deo predsjedništva i kad ne mogu da utičem na neke takve odluke. Novi problemi nastaju evo posle negde gradskih izbora, odnosno kada počinje da se menja, ajde da kažem, politički pravac u Dverima, odnosno kada je doneta odluka da se učlanimo, odnosno priključimo ili da budemo osnivači Saveza za Srbiju i dobar deo ljudi koji se protivio o takvoj odluci je u zadnjih godinu dana prosto guran u stranu i sklanjan. Da li ste se vi protivili takve odluci? Naravno, ja sam bio, ajde da kažem, prepoznat kao predvodnik te struje koja se protivila. I uvek sam i na stranačkim organima to zastupao i u javnosti sam se ograđivao. Znači, kada u Narodnoj skupštini su nam spočitavali, jel te, da ustanem nešto i kažem, pa mi u replici kažu, a da, ali ti si deo Saveza Srbije, ja sam narodni poslanik Dveri, isključivo zastupam program Dveri, zastupam ideje Dveri i reprezentujem Dveri. Mogu da odgovaram samo za Dveri, ne mogu da odgovaram ni za kog drugog, znači, na političkoj sceni Srbije. To što su Dveri priključile se, odnosno izrazile namere da se priključu Savezu Srbije, ali Savezu Srbije u ovom trenutku je jedno udruženje građana registrovano u Agenciji za privredne registre od strane 10 fizičkih lica osnivača, među tih 10 lica i Boško Obradović. Znači, nije koalicija, tek treba da se pravi koalicija za neke eventualne izbore. Ja ne mogu da govorim u njihovo ime, niti želim da prosto se bavim tom tematikom, već isključivo u ime Dveri. Tako da to i javnosti i celoj stranci nije bilo uopšte sporno da sam ja neko ko ima potpuno drugačije mišljenje u odnosu na Boška Obradovića i njegovo okruženje u tom trenutku. I tu je kulminacija tog našeg, da kažem, sukoba i spora i sve ovaj kasniji period je u stvari refleksija tog sukoba. Ja nisam krio od momenta, znači od prošlog leta da čekam unutar stranačke izbore koji trebaju da se dese do Vidovdana ove godine i da na tim izborima ću prosto kandidovati tu svoju platformu i alternativu, pa nekad članstvo stranke u krajnjoj liniji odredi kakav dalji pravac politički treba da bude Dveri. A kako komentarišete činjenicu da svako ko, kako vi kažete, ima suprotno mišljenje od Boška Obradovića, leti iz stranke, videli smo jedno slučaj Glišića, evo sada i na vas. To sa slučajem Glišića, Glišić je praktično izašao još pre, u trenutku formiranja stranke i praktično, ajde da kažem, na neki način i najviše svojom voljom i svojim postupcima. Ja nemam nameru, znači ja i dan danas ću zastupati Dveri i politiku Dveri. Znači ovde sad postavlja se pitanje kakve politiku zastupaju Dveri. Zato sam ja i insistirao, znači ne želim da govorim o organizaciji u kojoj sam proveo dobar deo svog života. Ja sa Dverima znam i sarađujem 15 godina. I mnoge prijatelje imam u Dverima i to je zajednička politika koju smo stvarali u krajnjoj liniji. Ja sam jedan od osnivača grupe građana koja je izašla na izbore 2012. godine i jedan od osnivača stranke i jedan od pisaca programa Srpskog pokreta Dveri. Tako da ne bih želeo da uopšte se bavim Dverima, niti da trošim svoje dalje vreme. Znači, neka građani budu te sudije koje će na kraju i oceniti i moj rad i rad Boška Obradovića u krajnjoj liniji, da će sud o tome. Vreme će biti najbolji sudija i pokazati ko je od nas dvojice bio u pravu, ali želim da prosto zbog javnosti, zbog sebe, lično, znači, raščistimo tu stvar do kraja. Zato sam ga i pozvao na televizijski duel, znači da sednemo bilo gde u kojoj organizaciji. Nemam za sada odgovora, to sam rekao, politika je prenela na moje pitanje, znači sam rekao, evo, ja zaista ne bih komentarisao, nego da sednemo i
u jednom televizijskom duelu raspravimo da li je Srđan Nogo menjao svoje izjave, znači da pogledamo sve izjave Srđana Noga od ulaska u politiku do danas, da pogledamo sve izjave Boška Obradovića od ulaska u politiku do danas, da pogledamo program Dveri i koliko je to kompatibilno sa programom Dveri, da krajnjoj liniji prođemo i kroz taj statut Dveri da vidimo da li je tu sporno, da li Srđan Nogo govori istinu ili možda ne govori istinu, odnosno da li Boško Obradović govori istinu ili ne govori istinu, da to u televizijskom duelu rešimo i taj poziv ostaje otvoren. Ja se nadam da će on prihvatiti s obzirom da on ne beži od TV duela. Ne beži od TV duela i stalno insistira da bi voleo da vlast skupi hrabrosti da mu se nađe u TV duelu. Ja isto se nadam, ali ne očekujem da će ikada neko iz Srpske napredne stranke imati hrabrosti da sedne preko puta ili nekih stranaka koji su sa njima u koaliciji, da sedne preko puta nekog iz opozicije. Ja bih iskreno voleo da se nađe u jednom takvom duelu sa nekim predstavnikom SNS-a, ali ako već nema SNS-a, ako oni ne smiju, mi možemo, s obzirom da imamo jedno sporno pitanje koje zanima javno, zanima pre svega birače Dveri, jer mi smo imali 200.000 skoro glasova na tim izborima 2016. godine, da to raspravimo i da rešimo u jednoj normalnoj raspravi, znači da pokažemo dokumentaciju on i ja, pa da vidimo ko je u pravu. A to je sve što bih u dalje vremenski trošio na Dveri, jer zaista mislim da nema potrebe. U krajnjoj liniji tu su sve moje javne izjave. Javne izjave, jasno. Ja sam u politici 7 godina, 3 godine smo praktično, ajde da kažem, narodni poslanici, kad smo ušli na ozbiljan način u svet politike i možda se pogleda svaka izjava, da li iz Narodne skupštine, da li bilo kog medijskog gostovanja Srđana Noga, pa da vidimo da li Srđan Nogo i za joto promenio ono što je pričao pre 6 meseci, pre 3 meseca ili pre godinu dana. Isto tako možemo i da vidimo kod Boška Obradovića, on je već sad imao problema jer su mu uvadili izjave gde je pre par meseci govorio jedno, par meseci kasnije govorio drugo, ali prosto da bismo sve nedoumice rešili, najbolje da nas dvojice sednemo i da razgovaramo i raspravimo. Privatno nismo, otkako je ovo sve krenulo, privatno nismo se ni čuli, niti smo imali kontakt, niti smo razgovarali, a pošto je privatni odnos bilo kakav između nas prestao i obojica smo političari, narodni poslanici, javni delatnici, mislim da dugujemo građanima Srbije onda da pred kamerama prosto razgovaramo, da vidimo gde se mi to politički razlikujemo, da vidimo šta je to loše uradio Boško Obradović ili Srđan Nogo, pa neka građani procene ko je u pravu. Samo još jedno pitanje oko Dveri i tu završavamo tu, da kažem, fascikl Dveri kada ste vi u pitanju u ovom intervju. Svedoci ste ovih dana da se po medijima svašta pisalo o Dveri. Sami ste sada pomenuli da se Dveri finansiraju novcem iz budžeta, ali imali smo prilike da vidimo u medijima da tu postoje razne, da kažem, donacije od raznoraznih ljudi, čak i o nekim masonima se piše u Dverima. Da li ste išta upoznati po tom pitanju? Da li zaista postoje masoni u Dverima? Kako se finansiraju Dveri? Što se tiče finansiranja Dveri, mi prijavljujemo svake godine Agenciji za borbu protiv korupcije celokupne finansijske izveštaje, dostavljamo sve ugovore, fakture. Nema tajnih fondova. Tako da je to javni rad. Najveći finansijer Dveri je svakako država, odnosno budžet Republike Srbije, ono što nam po zakonu pripada na ime narodnih poslanika, odnosno na ime odbornika u lokalnim samoupravama. Takođe, veliki doprinos Dverima daje samo članstvo, jer vrlo često, znači, sami odbori moraju da sakupe novac i da finansijski finansiraju svoj rad, da li je to štampa lokalnih letaka, da li je to izdržavanje lokalnih kancelarija, i nije tajna da su i visoki funkcioneri Dveri često pomagali finansijski naš rad. Tako da je to glavnica tih finansiranja. Što se tiče nekih finansija koje ste vi pomenuli, meni zaista nije poznato da nam je bilo ko od tih pomenutih što je se videlo u medijima ikada dao ikakav novac, znači nikakve te organizacije kao što su masoni, ali ja sam podneo disciplinsku prijavu nadležnim organima Dveri, pošto sam sad isključen, ja zaista ne znam da li će se po toj disciplinskoj prijavi postupati, jer jeste zaista sporna stvar da je jedan narodni poslanik Dveri pripadnik masonske organizacije. Mi smo to temu imali na predsjedništvu Dveri, ja mislim da je bio 24. ili 29. septembar. Možete li morati koje pomenuti? Ne mogu biti precizan. Kada sam pitao narodnog poslanika Mariju Janjušević da li je tačna mail prepiska, s obzirom da je mail prepiska objavljena, bila na društvenim mrežama, pitali smo je da li je tačno da je to tvoja medijska prepiska. I ona je potvrdila autentičnost te prepiske, gde je dala izgovor da je bila, da više nije. Zahtevao sam dokaze, znači da neka je prosto dokaže ispisnicu iz takve jedne organizacije. Na tome je se završilo. To je sve gurano po tepih i prosto je očekivano bilo da Sabor Dveri u junu rešava ta pitanja. Ja sam podneo i disciplinske prijave i za finansijske tokove u Dverima, gde smatram da, znate kako, ja sam u Narodnoj skupštini najpoznatiji bio po borbi protiv kriminala i korupciji, po otvaranju ozbiljnih afera.
Što bio, i dalje ste valjda... Pa i dalje sam poznat, aj tako da kažem, i dalje sam poznat po tome i brojne ozbiljne ljude sam i otvorio i dokazao im umešanost u sumnjive radnje i stekao ozbiljne neprijatelje. Znači, Nenada Kovača sam prvi ja, zvanog Neša Roaming, sam prvi ja pomenuo u javnosti, učinio ga javno dostupnim, posle toga i Senat u Americi u pismu senatora, potpredsjedniku Pensu ga označava kao jednog od pet glavnih ljudi za infrastrukturne radove u Srbiji. To je ime koje 10 godina je jedno od najjačih imena u finansijski u Srbiji, a prvi put javno pomenuto strane mene, pa ne samo njega i Nikolu Petrovića i brojne druge, ajde sada ne nabrajam iz vrha vlasti. Sa druge strane dolazimo u problem da sa suprotne strane vladajuća većina, nekakav Marijan Rističević, koji je vjerojatno najgori mogući svi, koji može da vam ustane i da vam nešto kaže, poklapa vas sa tom pričom, ba da, šta vi pričate kad vi radite isto. I kada smo čuli to i kasnije, kada je objavljena ta dokumentacija, ja sam prosto zahtevao da vidim da li je ta dokumentacija zaista tačna, da li je verodostojna, da li je, ima nekih odgovora, jer Rističević je iznosio i neke netačne informacije, optužio je bio jednog čovjeka koji nikad nije imao firmu, na primjer. To smo uspjeli odmah da ukratimo. I šta ste zaključili? I to je sve ostavljeno, praktično je gurano po tepih. I zbog toga sam ja i podneo disciplinsku prijavu jer smatram, znači ja... Protiv koga? To svi znaju, pa protiv odgovornog lica Slobodana Dimovića, pre svega kao direktora Dveri, jer svi u Dverima su znali. Znači, ako ste činili krivično delo, ja da se pitam, da sam ministar pravde, ja bih vas prvi uhapsio. Znači, da ste mi rod rođeni. Jer se ja zalažem da zakon bude isti za sve. I objektivno, znači ako ste nešto nezakonito radili, ajmo mi prvi da utvrdimo i da izađemo. Najgore gurati po tepih i ćutati. Znači mi nemamo ni jedan odgovor, nikad nismo dobili instrukciju kao narodni poslanici kako bi trebali da se ponašamo. Nismo dobili šta nam je kontraargument, već prosto eto, ćutimo i prelazimo preko te teme, što smatram da je vrlo pogrešno, nego prosto da izađemo i da kažemo, ljudi, nije tako, zbog toga, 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 tako je se radilo. Ali nikada ni na jednom organu Dveri mi pre toga nismo videli takvu poslovnu dokumentaciju, niti smo imali takve finansijske izveštaje. Već potpuno neke druge stvari su usmeno nam iznošene. Tako da sam smatrao da je to jako problematično i da to treba da raščistimo i na stranačkim organima. To je eto ostavljeno... Jeste li dobili neki odgovor? Pa nikada nisam dobio konkretan odgovor, to je ostavljeno recimo za opet taj neki sabor gde su trebala brojna pitanja koja su se tokom vremena zaista nataložila u Dverima i loši međuljudski odnosi da konačno dobiju neki svoj epilog, pa da vidimo da konačno razrešimo i kom obojci i kom opanci, ali očigledno je postojao strah od jednog takvog sabora i neko je predupredio. Da li će postupati se po toj disciplinskoj prijavi, zaista ne znam. U krajnjoj liniji tu su i nadležni organi. Sam Marijan Rističević je rekao da je podao neku krivičnu prijavu protiv Dveri. Postupak je pokrenulo više tužilaštvo, predistražne radnje su u toku, bili su ljudi da daju određene iskaze i sad neka tužilaštvo reši. Tužilaštvo je ključni inače problem. Pa dajte ljudi, nemojte da držite nekog u fioci. Znači, ili ima dela ili nema dela. Ako ima dela, imate vlast. Znači, Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić imaju vlast. Nemojte da držete stvari u fioci, onda procesuirate. Ovako, maltretirate ljude. Znači, brojni ljudi koji verovatno nemaju nikakve veze sa tim su došli na stup sram. Znači, došli na stup sram. Niko ih nije uzeo u zaštitu, njihovim imenom je hipoteka, zato što neko želi da ima Dveri u fioci, da ih ucenjuje sa takvim nekim stvarima. I kontroliše na neki način, neće da razreši. Ako ima dela, procesuirajte dela. Ako nema dela, odbacite tu prijavu, nemojte da je držite u fioci i da stvarate tenziju i pritisak. Ajde i mi ako kao političari možda možemo da se nosimo sa tim pritiskom, ali ljudi koji nemaju veze sa tim i koji imaju svoje poslovne živote, znači nisu javne ličnosti, sigurno ne mogu da trpe takav pritisak i takav vid maltretiranja. Tako da prosto ovde sad ključni akcenat je na državnim organima koji je očigledno preko celog tog slučaja žele na neki način da pritiskaju Dveri i da drže u fioci. Ja ne želim da budem ni u čijoj fioci. Zaista smatram da nemam iza mene sebe ni jednu aferu da bi me neko držao u fioci, zato mogu slobodno da se ponašam. To mi jeste bila omča oko vrata zadnjih par meseci, jer prosto kako vi da ukazujete na kriminal i raskrinkavate afere, a sa druge strane vas oni poklapaju sa jednom takvom pričom i zato sam i insistirao da se to pitanje reši. Završili smo, da kažem, Dveri, ali ajte da se okrenemo ka opoziciji. Sami ste rekli da ne podržavate, da kažem, i da ste protivnik tog Saveza za Srbiju, kako ste sami rekli, Udruženja građana, ali mnogi komentari na društvenim mrežama vas hvataju za to, ako ste protivnik Saveza za Srbiju, šta ćete onda na protestima sa njima? Pazite, prvo, ja mislim da mi imamo daleko važnijih problema u Srbiji, tema u Srbiji, nego da se bavimo radom opozicije. Opozicija mora da radi mnogo bolje nego što sada radi, da bi upravo mogla da odgovori na te probleme i da potuče na tim pitanjima aktuelnu vlast koja je izuzetno loša i ako imate jednu takvu lošu vlast, to je veliki izazov za opoziciju, zašto ona nije mnogo jača.
jer toliko vam mogućnosti da svojim greškama aktualna vlast daje. Što se tiče samih protesta, naravno, ti protesti su građanski, narodni. Tu ima ljudi različitog političkog opredeljenja, potpuno različitih stavova, različitih političkih grupacija. I veliki broj ljudi koji je okupila jedna zajednička tačka, to je nezadovoljstvo stanjem u državi, nezadovoljstvo ličnim životnim okolnostima i nezadovoljstvo aktualnom vlašću. Tako da je aktualna vlast i protivljenje aktualnoj politici ono što nas spaja na ulici. Daleko od toga da su ti ljudi jasno profilisani za šta su oni. Zato što nije, s druge strane, od opozicionih političara, da ubrajam i sebe, znači nije ponuđena neka jasna platforma. Zato sam se obratio putem društvenih mreža ljudima koji šetaju, ali i ljudima koji ne šetaju, jer apsolutno od tih 5 miliona, barem 4,5 miliona su podjednako nezadovoljni, ali još uvek sede u svojim domovima i nisu se pokrenuli na ulicama. Znači da svi mi koji šetamo, iznesemo transparente šta nama smeta, šta mi želimo da se popravi, šta je lična nepravda koju mi trpimo. Imenom i prezimenom da jasno probrojimo i probleme, kao i odgovorne za te probleme, a ljudi koji još uvek se nisu motivisali da se pokrenu, to mogu da urade putem društvenih mreža, putem Facebooka, Instagrama, putem Twittera, i da na taj način jasno prezentujemo koji su problemi. A onda da se zahteva narod, znači da zahteva i građani od opozicionih političara konkretna rešenja za te probleme. E, to je onda prava stvar, znači, jer ugovor sa narodom, ja sam jednom kritički izjasnio njemu, što mi je kao, kako funkcioniše politika u Srbiji. Znači, prvo, ja mislim da je zabluda da postoji podela na žute, crvene, napredne. To je tradicionalna srpska podela. To je tradicionalna srpska podela da se građani bave time. Na gore najvišem nivou oni savršeno dobro funkcionišu i čine jedan sistem. Mi moramo da menjamo sistem. Znači, taj vrh tog sistema koji čine vrhovi, ajde, političkih elita, ali i neki državni funkcioneri koji se ne menjuju, kao što su sudije, tužioci, ljudi iz MUP-a ili iz službi bezbednosti, kao i ljudi iz poslovne elite. Znači, ajde, kažem, vlasnici medija i poslovna elita u Srbiji, najkrupniji biznismeni, popularno tajkuni, oni čine taj sistem. I taj sistem je u stvari neprijatelj svih nas, bez obzira za koga mi glasamo. Ali da se mi ne bi bavili sistemom, nama je ubačeno da se mi između sebe politički svađamo, da ne vidimo drveta šum. Tako, znači, funkcioniše... Znači, vi ste ustali protiv tog sistema? Ne, protiv sistema. Ja se zalažem za promenu sistema. Apsolutna promena sistema. I onda mi sad dobijemo ponudu nekog ugovora sa narodom, koji realno nema sadržaja, sem opštih fraza. I to vam je kao kad idete u kupovinu, pa imate Lidl, imate Mercator, imate Ideju i imate, odnosno Lidl, Ideja i Maxi. I vi mislite da vi imate slobodu izbora da kupujete. U stvari, neko je vama preuzeo tržište i tri velika inostrana lanca su napravile kartele i oni u stvari diktiraju ponudu. Šta vi možete da kupite? Vi niste slobodni u izboru, zato što imate monopol na tržištu. Tako i ovdje u politici imate monopol u politici, u političkim idejama, već što vam je ubačen sa strane, kontroliše se iz jednog centra. I vi mislite u stvari da imate neki izbor, a sve se pred vama servira, kao i ugovor sa narodom, to vam je ono, potpiši kao banka ili kao kablovski distributer. Pa Srbija je potpisivala te ugovore sa narodom više puta. Tako je. I zato sam ja predložio, evo neka narod izađe i sa zahtjevima, ne sa predlogom, nego zahtjevima. Ljudi, ovo su bre naši problemi. Znači, ubi nas izvršitelji, ubiše nas banke, ubiše nas male plate, ubiše nas male penzije, ubi nas loše pravosuđe, nepravda na svakom koraku. Nemanje perspektive, nemanje posla, nemogućnost da se napreduje, kupljene diplome, mladi ljudi beže iz zemlje. Znači, to su konkretni problemi. Svako svoj lični, da li je infostan 15.000, ne mogu da se isključim iz grejanja. Mislim, totalno ludilo su napravili od naše života. Od najmanje sitnice do najkrupnijih stvari. I to mi zahtevamo da se reši. I ovo imenom i prezimenom, loš sudija, loš tužilac, loš državni činovnik koji mora da odgovara za svoj rad jer je uradio to, to i to. E, onda političari moraju da izađu i da kažu kako oni vide rešenje tog problema, na osnovu čega bi građani odlučivali, a svaki ugovor, odnosno svako političko obećanje, mora da sadrži sledeću stvar, znači garancije i rokove. Toga nigde nema. U tom roku ja rešavam vaše probleme. Za 6 meseci uradit ću to, za 100 dana to, za godinu dana to, za 2 godine to, za 4 godine to. Znači, moramo da imamo rokove i sad imam, znači, rešenje problema, imam rok u kom sam rekao i tu mora da ide garancija. Pod punom moralnom, materijalnom, krivičnom odgovornošću, overeno kod notara, lupljen pečat, objavljeno na internetu. To je onda prava vrsta nekog ugovora sa narodom. I zato apelujem da ovi protesti moraju da rešavaju konkretne probleme. Ne možemo samo da se bavimo, da šetamo. Nažalost, na to se svelo sada.
ajmo jedan dan da idemo, jer su problemi izvršitelji. I ja bih pohvalio Espresso koji od svih medija najviše prati i pokriva taj društveni problem, jer su problemi izvršitelji. Idemo pred komoru izvršitelja, zamislite da im dođe 10.000 ljudi pred komoru, da ih popišemo njihova imena, objavimo i slike o pojedinih izvršitelja i tačna krivična dela koje su oni činili, koja je to vrsta pritiska i straha kod njih. Pa je problem pravosuđa? Ajmo isto pred sud, hoćemo u Nemanjinu, pred Vrhovni kasacioni, hoćemo pred Viši, gde god. I isto to uradimo. Pa ajmo sljedeći put pred, ne znam, Infostan. Jer problem je Infostan. Ne mogu da se skinem. Oni su napravili takav ludački sistem. 15.000 vam uzimaju prosečno, znači, za grejanje. Ne možete se isključiti. Treba vam saglasnost cele zgrade. Pa vam naplaćuju 20%. Morate sečete, hoćete i sečete mi radijatore. Kakve veze ima što prolazi po vertikali. Znači, ovde je napravljen sistem kako da se kradu novac, kako da se izrabljuju građani. I mi moramo da menjamo sistem i da ponudimo građanima kako oni bolje da žive, kako se sistem menja. Nažalost, toga u političkoj sferi nema, mi se isključivo bavimo nametnutim medijskim temama i politika nam je reality. Pre Farme, pre Velikog brata, ljudi kažu Veliki brat je prvi reality u Srbiji. Ne, prvi reality u Srbiji je srpska politika i Narodna skupština. Pa kad je to dosadilo ljudima, onda su im dali obične likove iz naroda sa koji mogu da se identifikuju. Ipak 250 poslanika ne može čovjek da se identifikuje sa mnom i sa narodnim poslanicima. Nego ne, ajde napravimo jedan reality gde su obični ljudi. I nažalost, politika je reality, ja ne želim da učestvujem u realityu. Zato i idem kontra struje. Znači, zato štrčim, zato što neću da prihvatam trule dogovore, trule kompromise, hoću da ukažem na realan problem i hoću da se nešto promeni. Meni prvo ne treba u životu da se bavim politikom. Sad će mi to. Znači, ako sam ušao već u politiku, hoću da se izborim da konačno ovaj sistem se promeni. I to mi je cilj. A koliko god da je bio, da je moćan protivnik, neki proti mene vlast, neki proti mene cela opozicija, baš me briga. Kada smo kod tog menjanja sistema, često zna na vašem udaru da se nađe pravosuđe u Srbiji, da li ste iz tog razloga formirali taj, da kažem, paralelni sud, vaš sud? Šta nam možete reći po tom pitanju? Zašto sam ja fokusiran na pravosuđe? Pravosuđe vam je karta za menjanje sistema. Kada imate sistem kakav je u Srbiji, morate da nađete koja je karta koja ruši celu kulu sistema. To je pravosuđe. Vrh piramide, kako bi rekao. Pa nije vrh piramide, nego onaj potporni stup koji sve ruši. Vrh piramide bi vam bio Aleksandar Vučić u ovome trenutku, ali bez problema zamenimo Vučića, dođe druga glava koja je vrh piramide, ali sistem i piramide ostaje isti. Koliko se pita glava, toliko se i ne pita glava. Kad se glava potrši, lako ćemo glavu zameniti. Tako da pravosuđe je rešenje za 80% problema koje imamo. Jer to je čvorište gde se sve prepliće. Kriminal, korupcija koji razjedaju ovu zemlju, pravosuđe je odgovor. Loša privredna aktivnost. Vi ne smete da se upustite bilo kakav posao da radite kad imate tako pravosuđe, jer svako može da vas namesti, da vam ne plati, da vam otme posao i to se radi preko pravosuđa. U krajnjoj liniji nacionalna izdaja državnih interesa, pa opet je rešenje za to pravosuđe koje je merodavno, znači da pobija te ugovore i da osudi izvršioce krivičnih dela. Zato je pravosuđe rešenje za 80% problema i karta kojom se menja sistem. I može se reći da je nas 7 miliona, u stvari taoci 3.000 sudija i tužilaca. Ako bismo to rešili, mi bi rešili, izmenili sistem i rešili gro naših ključnih i vitalnih problema. Ljudi moraju da znaju. Već ne samo za vreme ove vlasti, nego i za vreme prethodne vlade, po svim anketama ubedljivo najveće nezadovoljstvo od svih institucija je u pravosuđu. Znači 67% je zadnje, tako je. 67% je negativne ocene pravosuđa bila u negde pre par godina zadnjih tih nekih anketa. Jedino gore mišljenje o pravosuđu od građana imaju ljudi iz pravosuđa. Da je 85% sudija, 86% tužilaca u anonimnim anketama, to je radio alumni klub Pravosudne akademije u saradnji sa Evropskom unijom, se izjasnilo da je stanje da se u pravosuđu prvi izbor i napredovanje po političkoj liniji. I izuzetno su nezadovoljni stanjem u pravosuđu. Znači, same sudije i tužioci priznaju katastrofu i priznaju da se napreduje po političkoj liniji. Što je skandal. Društvo sudija Srbije je imalo anonimnu anketu da je 47% njih priznalo da su doneli odluku pod političkim pritiskom koji je išao preko predsjednika sudova. Znači, priznalo nezakonitu odluku, što je razlog za krivičnu odgovornost i razlog za razrešenje. 47% priznalo. A gde je tu oni koji nisu priznali i gde je tu još veći problem pravosuđa, kriminal i korupcija? Jer 5-10% su političke stvari lošeg u pravosuđu. 90% je njihov kriminal, nepotizam i kombinacije.
Znači, i na sve to kad dodate nestručnost i poltronstvo, jer oni su veliki poltroni, ja to volim da kažem da je Vučić tražio u SNS-u, takve sudije ne bi mogao da ih nađe, jer su oni sluge i poltroni svake vlasti, vi dobijete takav galimatijas, a tu se odlučuje o životu, o smrti, o pravima, o imovini, o deci. Tu se odlučuje na nivou pravosuđa. I sad ću da ilustrujem sa par primera koliko je licimeran taj pravosudni sistem. Recimo 26. decembar ili 27. mislim da je 26. decembra, sudija Prvog osnovnog suda, Milenija Petričević, dobro, dobila je velike batine. Polomljeno je nos, prebili su je, ozbiljne batine je dobila. Do dana današnjeg niko reč nije rekao. Pazite, niko reč nije rekao. Nije se oglasio predsjednik Prvog suda. Nije se oglasilo tužilaštvo, sestra je tužilac. Nije se oglasilo Društvo sudija Srbije, Visoki savez sudstva, Ministarstva pravde. Nijedan sudija pojedinac, svi ćute, nijedan medij nije reč napisao, da li to znači da se nije desilo? Jedini sam ja na društvenim mrežama napisao i da pitate po kuloarima svakog advokata, svakog tužioca, sudiju, svi znaju za taj slučaj. A zbog čega se ćuti? Ćuti se zato što svi kažu, pa, ona je tu pogrešila. Znači, neka je bila kombinacija, verovatno, nekom moćnom, jer to nije uradio neko s ulice, da vi prebijete sudiju, očas posla biste bili spakovani, katastrofalno biste bili spakovani. Bili biste u pritvoru na keca. Naravno. Znači, nikom ni reč. Niti se ona sama oglašava. E, to je to. Znači, svi su oni u kombinaciji. Mi odmah znaju, to je zbog toga. To je zbog toga. I tačno se zna koji advokat ima gde veze, koji advokat može to da završi i sve je na kombinaciju. Pa najpoznatiji advokati koji ne silaze sa medija, da ih sad naterate da rade, pošteno oni ne bi znali da rade, jer sve rade na kombinaciju. Sve rade na kombinaciju. Znači, naše pravosuđe, zakon se primenjuje samo na sirotinji. Kad nemaš da platiš, odredi ti zakon i klepe ga. Druga stvar, velika laž i velika zabluda je kad kažu nezavisnost pravosuđa. Pa se ljudi iz suda bore kao za nezavisnost pravosuđa. Oni se bore za nezavisnost, ali isključivo od sopstvenog naroda i od sopstvenih građana. I nezavisnost od zakona. Donose se katastrofalne nezakonite odluke. I oni ne žele nezavisnost, nego žele neodgovornost. Da ne moraju da odgovaraju za te odluke. Zato sam ja i pristupio izradi paralelnog suda. Šta znači taj paralelni sud? Paralelni sud. Pa pazite, ako imamo u Srbiji sad trenutno u toku paralelni parlament. Ranije smo imali vlade u senci, što je praksa u mnogim... Imamo i danas vlade u senci. Je li imamo? Ja koliko znam imamo. Savez za Srbiju je izašao sa tim imenima. Pa ja nisam vidio imena. Pa možda niste ministar u toj vladi, ali ne postoji. Ne, pa zaista nisam vidio imena, ali praksa postoji u mnogim zemljama. Zašto ne bismo imali i sud u senci? Odnosno paralelni sud. Za razliku od ovog zvaničnog, da kažem, suda, ja sam napravio Narodni sud pravde. Evo je prva presuda koja je doneta pre negde dve nedelje, otprilike. Odnosno 28. drugog tačan da budem, doneta je prva presuda Narodnog suda pravde na 20 stranica i dostavljena je svim licima. On sudi isključivo po zakonu. Mi primenjujemo važeće zakone, Narodni sud pravde primenjuje važeće zakone. Ja nisam sudija tog suda. E, ko je sudija tog suda? Postoje sudije tog suda, postoje tužioci tog suda. Znači, to su sve ljudi iz sveta pravosuđa. Znači, ja njihove podatke, imena imam i poznajem, ali neću prosto izaći sa tim u javnost, nego sam ja lica koje se pojavljaju u javnosti i saopštava odluke tog suda. Znači, isključivo su sve zasnovane na zakonu. Vi ste portparol tog suda, tako nešto? Pa, ajde da kažem, idejni tvorac, organizator, portparol, kako god hoćete vi to nazovite, on je isključivo, se drži slova zakona. Znači, tu nema nezavisnosti od zakona i nema neodgovornosti. Svako od tih sudija i tužilaca mora da odgovara za svoj rad. Znači, ono što nemamo inače u zvaničnom sudu, mi nikad nismo videli da neko odgovara za procenat uspešnosti podignutih optužnica ili presuda koje mu su potvrđene, odnosno oborene. I šta se dešava kada vaš sud donese ovaj odluku? Prva presuda je protiv 12 sudija, jer zaista smatram da je prvi korak da sredimo pravosuđe, da odstranimo one koji krše zakon iz pravosuđa, da bismo mogli da idemo dalje. Jer oni koji trebaju da primenjuju zakon, da se bore protiv kriminala i korupcije, oni moraju da budu dovoljno kadri da to iznesu, znači ne smiju sami biti u kriminalu i korupciji. Sjetite se da je, ja mislim, kod vas, negde krajem godine, Aleksandar Vučić imao novogodišnji intervju u Nespresu, gde je najavio pooštravanje kaznene politike i baš je nešto govorio oko pravosuđa. I tak, pooštravanje kaznene politike mrtvo slovo na papiru. Ono ne može ništa da donese. Znate šta će biti epilog toga? Ono što je bilo 5.000 evra, bit će 10. Ono što je bilo 10.000, bit će 20. Samo će skočiti cena sudijama i tarifa sudijama.
To je isključivi rezultat pooštravanja kaznene politike. Jer oni koji primenjuju zakon su loši, ogrezli. Pogrešan je naslov, pojedini kriminalci imaju svoje policajce, sudije i političare. Ne, pojedine sudije, policajci i političari imaju svoje kriminalce. To je pravi način kako sistem funkcioniše. Nisu bitni kriminalci, oni su zamenjivi. Ovi igrači su nezamenjivi igrači koji u stvari upravljaju svime tome. Tako da smo sudili 12 sudija. Tri sudije Prvog osnovnog suda u Beogradu, Živko Jevđenijević, Zoran Bursać i Goran Ramić, zatim četiri sudije Višeg suda, Olivera Đurić, Dušanka Đorđević, Anja Zrelec i Slađana Marković i pet sudija Vrhovnog kasacionog suda. Zoran Tatalović, Radmila Dragićević-Dičić, Maja Kovačević-Tomić, Sonja Pavlović i Milunka Cvetković. Zato što su odredili nezakonito pritvor. Kome? Postupak je K25011/10. Znači, u tom postupku je određen pritvor, a pazite, pritvor je za krivično delo 238 stav 2 u vezi stava 1 tačka 4. To je zloupotreba ovlašćenja u privredi. Od 1. marta 2018. godine, na osnovu zakonskih izmena, to više nije krivično delo, brisano iz krivičnog zakonika. Takođe, postoji još dva krivična dela u tom postupku gde je nastupila apsolutna zastarelost krivičnog gonjenja. E sad, koje su sankcije? Odmah da vam kažem. Znači, odredbom člana 211 stav 1 zakonika o krivičnom postupku propisano je da se pritvor može odrediti protiv lica za koje postoji osnovana sumnja da je učinilo krivično delo, a ovde nema te osnovane sumnje, zato što je krivično delo brisano iz krivičnog zakonika, a za ova dva je zastupila apsolutna zastarelost krivičnog gonjenja. I ja sad, sve ove presude su dostavljene elektronskim putem na uprave sudova i pismenim putem uručeno, imam dostavnice, uručeno pomenutim sudijama. Da li ste dobili neki odgovor? Do dana današnjeg nema reakcije. Nije se oglasio niti jedan sudija, niti jedno udruženje. Niko nije komentarisao ovu odluku. Znate, ja sam očekivao da će neko da reaguje, pa znate, ovo je udar na pravosuđe, pa kako? Ne sme niko, a znate zašto? Zato što smo izvukli, kad kažete korupciju u pravosuđu, pa onda celo pravosuđe reaguje i to nije pošteno. Zato što tu ima i poštenih ljudi koji rade savjesno svoj posao. Ajmo da izvučemo imenom i prezimenom na svetlo dana. I ne postoji sudija. Evo ja pozivam diplomiranog pravnika, profesor univerziteta, advokat, tužilac, sudija ili bilo ko ko je završio pravni fakultet. Neka uzme ovu presudu i neka kaže da ovde nešto nije tačno. Zato ne sme niko da reaguje, zato što ne bi mogli da brane kolege. Ne bi mogli da brane kolege, mogu samo da ih pitaju. Ovde je jasno ko dan. Ili im je neko naredio da se odredi pritvor, ili je neko uzeo novac. Ja garantujem da bar trećina ovih sudija nema pojma kakvu je odluku potpisala, nego je na telefonski poziv potpisala. Da li ljudi mogu pročitati negde taj... Da, ona je objavljena javno. Mi ćemo podići vrlo brzo i sajt Narodnog suda pravde. Takođe je mail narodnisudpravde@gmail.com gde mogu, pošto je veliki broj ljudi izrazio želju da se uzmu ti predmeti u rad. Mi u ovom trenutku otprilike imamo još neke, vrlo brzo će izaći još neke presude, dosta predmeta je u radu, negde oko 150 sudija i tužilaca samo na teritoriji sudova u Beogradu su predmet, ajde da kažem, sudskog postupka i očekujemo da tim presudama budu osuđeni. I na taj način smo, evo, ovim presudom smo uklonili 12 sudija iz pravosuđa. Dobili su zatvorske kazne, znači od 2,5 do 4 godine i zabranu obavljanja sudijske funkcije. Znači, tako nam se čisti pravosuđe. I ne postoji čovjek, evo, nek uzme Aleksandar Vučić ili završio pravni fakultet, nek pročita i neka kaže šta ovde nije tačno i šta nije u redu. Znači, se otvori zakon. Ne morate da budete pravnik. Otvorite zakon, otvorite presudu, piše u presudi to, otvorite zakon, jeste, tako je. Hvala, doviđenja. Hvala, doviđenja. Evo, nek se javi ovi 12 sudija, pa da li sme da sedne u debatu? Da li sme? Zato što nema šta da kaže kako je moglo da odredi pritvorni zakonit. Vjerojatno sad se pravdaju svojim kolegama. Jer svi pitaju ili si uzao dobre pare ili ti je neko naredio. Neka izađu i neka kažu, naredio nam je taj i taj da odredimo pritvor u ovom slučaju. To je ozbiljan kriminal. Cijel taj postupak je inače kriminal gde se vodi, dođe će i prvo tužilaštvo, naravno, na udar tog suda, znači Ljubivoje Đorđević, gde postoji i pravni interes njegovog kuma da se ovde odredi pritvor, tako da bit će reči, bit će prilike da ponovo gostujemo. Ovu presudu ću vam ja dostaviti elektronski, možete i da je objavite i da pokažete građanima, ali ovo vam je rešenje kako da čistite pravosuđe. Pratit ćemo taj... Znači, a posle toga idemo. Ja sam inače neko ko trudi se da priča onome što zna. I kao diplomirani pravnik, prosto smatram da je pravosuđe negde tema kojom treba da se bavi. I ne samo zato što pride još i najznačajnija tema u državi. Jer apsolutno sve rešava. I odmah da vam kažem, vrlo važna stvar, evo, bio sam sad na suđenju jednom,
još jedan problem koji postoji u pravosuđu. Znači, bio sam na suđenju Momčilu Perišiću, ona je juče, danas i sutra za špionažu, pred specijalnim sudom u Beogradu, odnosno pred višim sudom, ali ustupljena sudnica specijalnog suda, zato što ima i tonsko video snimanje i bolji su uslovi za suđenje. I nisam mogao da prisustvujem jer javnost je isključena, to je inače skandal da već koliko dugo se sudi, a čovjek je uhvaćen na delo, mislim, to nema ništa, ali ekskluzivno, evo, imam ovde, sudija Nataša Albijanić je bila korektna pa da kaže šta će se dešavati, pa je dala, znači, floppy diskove koji ove nedelje veštače. Znači, veštači se sadržaj tih floppy diskova koji je zaplenjen prilikom te operacije hapšenja Momčila Perišića i Johna Davida Neibora. Tako da, eto, to možete i da objavite gledalcima da vide. Ja se nadam da će Nataša Albijanić konačno da smogne hrabrosti da okonča taj postupak i da to ne oteže. Jer vidite, uvatite čoveka u špijunažu, čovjek bio načelnik generalštaba, bio potpredsjednik vlade. To je jedna bruka i sramota za državu Srbiju. Imate crno-belog spakovanog i vi to ne procesuirate zato što postoje pritisci. Nije samo politička izvršna vlast da ima uticaj. Na pravosuđe ima uticaj, naravno, i opozicija, ali na pravosuđe ima uticaj i strani centri moći, američka ambasada je izuzetno uticajna. I sad imate jednu paradoksalnu situaciju. Mi imamo preko USAID-a uvedene su elektronske baze u sudove. I kada svaki dokument se skenira i sad sudija ima svoju šifru i kada on uđe u Libru, on može da vidi svaki dokument iz postupaka. Direktno u Lengliju, u sedištu CIA, oni imaju ulaz i mogu da gledaju sve sudske postupke. Znači, mi smo stavljeni na izvolite. Hoćete da kažete da se u CIA gledaju naši postupke? Tako je, znači može da vidi gde je Srđan Nogo tuženi, gde je tužio, da li se vodi krivični postupak, da li je negde saslušan kao svedok. Znači, sve mogu da izvuku, da li je pomenut, recimo, neko je drugi svedočio i pomenuo Srđana Noga. Znači, sve te podatke oni mogu direktno da vide zato što imaju ulaz. Tako da ova država je, nažalost, totalno okupirana, a s ovim smo dati na izvolite. I o čemu mi pričamo o zaštiti ličnih podataka, kada stranci mogu da pristupaju tako osetljivim podacima. Znači, vi to da sad prikupite u jednom centru kod nas, teško, ali neko može na klikom jednog dugmeta. To je izuzetno veliki problem. Ali pravosuđe, evo, ja garantujem, ja sam spreman da potpišem i overim i da garantujem ne imovinom, ne krivičnom odgovornošću, nego glavom. Da može da se reši i da već za 6 meseci mogu veliki rezultati. Mi imamo dobre zakone. Nama apsolutno ne trebaju neki novi zakoni. Potrebno je samo urediti dostavu. Potrebno je uvesti neku novu tehničku opremu. Naprimjer, da se uvede u zakon obavezno tonsko i video snimanje, kao što imamo u specijalnom sudu. I, recimo, to ima u Makedoniji. Vi nemate više zapisnik, da sudija mora da unosi zapisnik. Sve što kažete je snimljeno i ima onaj program koji automatski vam daje pisani zapisnik, pa vi kasnije možete vršiti korekciju zapisnika na osnovu audio snimka. I odmah to dobijate, nema. Mnogo bi se ubrzala suđenja, sprečile bi se mogućnosti za manipulaciju. Jer ovde sam ja lično svedok brojnih slučajeva prepravljena zapisnika i falsifikovanja od strane sudija zapisnika. Tako da bismo na taj način imali sve što nam treba da pravosuđe se uvede u red, za 6 meseci je moguće i naravno odgovornost. Vi sad imate po zakonima recimo da država može da se regresira od strane sudije i tužilaca, jer sudski postupak stvara troškove. Sad ste vi tužilac koji želi da stavi nekoga u pritvor, naprimjer za nošenje vešala. Neko je stavio 2 momka u pritvor. I zbog pritiska javnosti oni su pušteni, maloletnik posle 5 dana, punoletno lice posle 7 dana je pušteno iz pritvora. Ali su mogli da ih drže i 30 dana i 4 meseca. I da ako oni ne budu slomljeni, tu nema krivičnog dela, nikad ne bi bili osuđeni. I sutradan oni kažu, ok, sad mi da naplatimo naše troškove advokata i da naplatimo boravak u pritvoru. Država može da se regresira od tužioca, od sudije. Nikada do sada država nije iskoristila tu zakonsku mogućnost. Da ne govorimo, čekaj bre, ti tužioče koji si 110 optužnica podigao i izgubio se i 110, sve ti je popadalo po političkoj liniji kao što je Goca Čolić iz Pančeva. Ti si i dalje tužilac, pa te ti možeš budeš momentalno razrešen. Znači da vidimo, čim imaš ispod 90% uspešnosti, pa kako ti možeš da budeš tužilac ili sudija koji određuje 5000... A mora da se meri polovno vreme. Pazite, 5000 pritvora mi imamo godišnje. To je sulud. 5000 pritvora u Srbiji, a 30 jemstava. Pa umjesto da je obrnut, valjda treba jemstvo kao lakša ova, hajde da kažem, i pogodnija za okrivljenog mera, a interesuje države. Ja ti odredim mjesto, zamislite sad, odredim mjesto 12 miliona evra Miškoviću, ja molim Boga da se Mišković ne pojavi, da ne možda pravda, uzmem u 12, sledeći put je 25 miliona jemstva. Razumete, a ne, stavite nekoga u pritvor i šta, pritvor je postao mera sankcije, odnosno mera lomljenja ljudi.
jer često vas stave u pritvor, pa tek onda prikupljuju dokaze i podižu optužni predlog protiv vas. Da zatvorimo i tu fasciklu pravosuđa, da se vratimo malo na politiku. Rekli ste da vama politika ne treba i da kažem, ne volite da se bavite politikom. Ne, ja nisam rekao da ne volim da se bavim politikom. Znači, ispravite da slobodno. Ja sam ušao u politiku još kroz studentske dane. Kroz studentske dane. Kroz studentske dane mi smo imali udruženje na pravnom fakultetu na Mokanon, grupa kolega i ja, pa smo sarađivali sa Dverima, pa smo posle, znači, ajde kad je to preraslo i studentsko organizovanje i nevladino organizovanje, da smo imali brojne aktivnosti po Srbiji, što obrazovnog karaktera, što humanitarnog, što političkog karaktera, plus izdavačka delatnost, odlučili da uđemo u politiku. Zato što smo još kao, znači, klinci, kao studenti imali jak nacionalni naboj i nezadovoljstvo stanjem u kome se Srbija nalazi. I danas me taj naboj drži. Ali neću da budem u politici da bi pripadao kasti privilegovanih. Znači da pred kamerama se foliram i svađam sa vama, kad se ugase kamere sednemo, pijemo kafu i dogovaramo kombinacije. Jer je suština pripadati kasti izabranih. Pa ako ste u opoziciji, mnogo vam je lošije nego da ste na vlasti, ili mnogo bolje nego da ste obični građani. Jer tu ima i za vas nekih mogućnosti za kombinovanje i za privilegije. E pa zanima me taj Srđan Nogo u politici, sada kada ste isključeni iz Dveri, kako ćete dalje nastaviti vaš politički život? Da li možda planirate, kao što znamo u Srbiji, takav običaj da kad se izađe iz neke stranke ili nekog isključe, ono osnuje svoju partiju, da li ste razmišljali o tom pravcu? Pa, pravo da vam kažem, ja nisam unapred razmišljao o takvim stvarima, jer prosto, ja sam i dalje recimo i član poslaničke grupe Dveri, još nisam isključen iz poslaničke grupe, to je na poslaničkoj grupi, znači da mi isključi, barem formalno, s obzirom da sam tek pre dva dana dobio pisanu odluku o isključenju, ali svakako je jasno da niti Boško Obradović i grupi ljudi oko njih, niti sam ja poželjan, niti oni imaju nameru da se drže do sadašnje politike. Ja svakako neću odustati i dalje ću biti na istom kursu zbog kog sam ušao u politiku i sve ove godine što sam radio nastavit ću i dalje da radim. Nemam razloga ni za nezadovoljstvo, niti kajanje, ni za čim, znači u prethodnom periodu što se tiče bavljanja politikom, znači nastavit ću sve dalje po starom. Iste ideje, iste vrednosti, još većim naporom, što je sasvim i logično da mora čovjek uložiti jer više nije deo te organizacije, još većim naporom ću zastupati te ideje i svakako biti prisutan i kao narodni poslanik i kao građanin na ulici, naravno sa brojnim istomišljenicima koji su me kontaktirali kako iz Dveri, tako i van Dveri, sigurno ću u budućnosti napraviti neki svoj politički pokret. Ali za sada, pravo vam kažem, evo, bukvalno pre neki dan ja sam bio u Dverima, nisam razmišljao o tome. Veliki pritisak na mene odavno bio od strane brojnih ljudi, pre svega članstva Dveri, da mi napravimo nešto svoje, ali ja sam bio mišljenja da je bolje dok postoji promil šanse, znači kuću koju smo zajedno svi gradili, da sačuvamo, da ju napredimo. Ali ako je to definitivno kraj i razlaz, onda mi ja opcije izbore više nemam. Nijedna aktualna politička organizacija koja trenutno deluje na političkoj sceni Srbije apsolutno mi nije prihvatljiva, odnosno nije mi primamljiva da bi ja sad otišao i učlanio se tamo, tako da ostaje mi isključivo da se napravi neka nova politička opcija koja mora konačno da menja sistem i da se izbori da novi ljudi. Znači, mi imamo reciklažu 30 godina isti ljudi, 30 godina isti sistem. I to užurbano dolazi na naplatu, zaista je ovaj... Interesuje me da potvrdimo ili da razbijemo jednu predrasudu kada se pomene Srđan Nogo. Mnogi ljudi, kada se pomene vaše ime i prezime, vole da vam prišiju ono Ljotićevac, Nedićevac, ekstremista. Kako je zaista vaše mišljenje o Ljotiću ili Nediću? Pa ja nisam imao tih problema. Znači, to je bilo više vezano generalno kao floskula za Dveri, što je opet glupa floskula, molim vas. I ja na to imam jedan najbolji odgovor. Znači, ok, možete vi da meni prišijete što hoćete. Znači, ako je za vas borba protiv kriminala, borba za primjenu zakona i da zakon bude isti za sve, za pravno uređenu državu i za srpske nacionalne interese, bilo šta pogrešno, da li je to fašizam, da li je to Nedić, da li je to Ljotić, da li je to komunizam, kako god hoćete ga nazovite. Mene savršeno ne interesuje šta će druga strana da mi kaže, to je njeno pravo. Ali ovo sam ja, ovo smo mi. Mi se za to zalažemo. Znači, Srbija je okupirana zemlja, želimo prekinemo okupaciju. Srpski interes mora bude na prvom mestu, zakon mora bude istina za sve. Mi sad imamo neselektivnu primjenu zakona, evo Vešala su najbolji primjer. Niko ne zove Srđana Noga, a određuju pritvor dvojici nekih ljudi. A ja se ubih mjesec dana noseći Vešala.
Znači, i nikom ništa. Znači, to vam je paradoks jedne države. I ljudi moraju da shvate ovo jako bitna stvar. Nepravda učinjena jednom, direktno, pogađa sve nas indirektno. Znači, jer danas sam ja postradao, sutra isto može vama da se desi. Evo, Espresso kao deo Adria Media grupe, to može najbolje da zna. Svojevremeno je za osnivača i vlasnika Raju Rodića donošen zakon od strane Dinkića. Poseban, samo kao za njega da važi, na osnovu čega je on uhapšen i praktično mu je oduzeto mogućnost upravljanja kompanijom. Tad je taj zakon bio donet za jednog čoveka, ali kasnije se primenio na bilo koga drugoga, ko bi se zamerio. To je apsolutna nepravda. Da si crni đavo, ne može da se donosi zakon za tebe i ne može da se pakuješ. Znači, Aleksandar Vučić, Legija, Đilas, Srđan Nogo, bilo ko, vidi, po zakonu. Znači, ako ima mogućnosti po zakonu, ako imam činjenice, dokaze, osudit ću te, prijatelj. Ako nemam, da si kogod, neću te osuditi jer ne mogu da ti dokažem. A procesne norme i zakonske norme moraju da ti daju apsolutne garancije, jer bolje je 100 kriminalaca na slobodi nego jedan nevin u zatvoru. To nije bez razloga rečeno. Ljudi ne shvataju, tek dok ne osete tu nepravdu i dok ne budu, recimo, u pritvoru, ne znaju koja je to tragedija i koja je to muka i koliko to uništava ljudske živote. Ali ajte ipak da čujemo iz vaših usta šta zaista vi mislite o Ljotiću i Nediću. Koji je vaš stav kao pravnika, kao čoveka? Kao pravnik, šta znači? Na kraju krajeva srpskog nacionalista. Kao srpski nacionalista? Ja sam tu možda i specifičniji, ja se nisam nikad bavio takvom tematikom, za razliku recimo od nekih drugih ljudi u Dverima, koji su više proučavali političku srpsku misl i političku srpsku istoriju. Ja nisam imao dovoljno ni dodira ni kontakata i pravo vam kažem i nemam neki stav. Znači, mnogo je tu nama problematična ta, da vučemo sad relikte iz prošlosti, pa sad mi se pojavljuje, ne znam, neko, ajde bre da zatvorimo priču. Juče je bila, ne znam, ajde da kažem, politički performans od ubistva Zorana Đinđića, gde sad dolaze ljudi koji pitanje kakve su veze imali sa njim i za njega predstavljaju njegov lik i delo, vjerojatno koji je potpuno suprotan od njega samoga i pitanje da li su to njegovi stavovi i njegov lik i delo zaista na taj način. Predstavljen dan pre smo imali slučaj sa Slobodanom Miloševićem koji isto, znači, obeležavanje godišnjice smrti. Vrlo dva zanimljiva datuma, to je vrlo bliska istorija, znači, prošla decenija. I mi sad kao treba time da se bavimo. Mi imamo ljudi toliko bre problema, toliko treba urediti državu. Sad i mene da vratite, znači šta ja mislim, partizani, komunizam, četnici, Nedić, Ljotić, naravno da imam stav. Naravno da je to velika tragedija srpskog naroda što nam se desio u Drugom svjetskom ratu, gde smo imali ozbiljan unutrašnji sukob i ozbiljan građanski rat na svu tu okupaciju i zločine Nemaca. Znači, jedan strahoviti problem. Ako me pitate da li u Srbiji postoje neko ko je fašista i nacista, nije. Niti su to bili Ljotić i Nedić, nisu. Znači, mi smo u toj situaciji čak okupacijone vlade imali da se okupator naziva okupatorom. Znači, nikad nismo Nemce nazivali nikako drugačije nego okupatorom. Da otvarate te priče, da četnici trljaju nos partizanima, partizani četnicima, mnogo se loše desilo. Imali smo strašne komunističke zločine posle rata. I ja mislim da nam treba još najmanje 40 godina. Zato izbjegavam da se bavim tim temama. Uopšte, generalno u politici, apsolutno dajte da to zatvorimo. Jer smatram da je to sve koska. Znači, apsolutna koska da mi sad kopamo po toj nekoj istoriji, po prošlosti i da gledamo ko je kome šta uradio. Znači, Srbi nikad, to je ključna stvar da znamo, nismo bili nacisti, nismo bili fašisti. Mi smo sebi bili dušmani. Između sebe smo se sukobljavali vrlo strastveno. Ali nam je obraz čist kad se gleda prema bilo kom drugom narodu i nikad nismo imali takvu ideologiju. To je jedna velika podvala srpskom narodu koja pokušava da se spočitava da i u Srbiji postoje fašizam ili nacizam. Ne, nije nikada. Mi smo po tome izuzetak. Za razliku od svih okolnih zemalja u kojima je postojao fašizam i nacizam, ili bar fašizam u Hrvatskoj, boga mi i nacizam, znači, ne se ne lažemo, jer Hrvati su imali pitanje, u stvari, šta je to bilo? To je bila usađena mržnja prema Srbima. Znači, jer mi smo isti narod, nemo što bude ni rasna mržnja, niti ta druga, to je uslovljena verskom mržnjom, posrednje, pokatoličeni, jel te, Srbi koji su se pohrvatili, su mrzeli ono što su nekad bili. I to je proizvelo zastrašujuće zločine. Ali vi sada, da srpskom narodu prebrojavate, mi moramo da popišemo svaku žrtvu i svakog zločinca. I moramo dostojno to da obeležimo. I moramo se suočiti sa tom istorijom. Ne možemo da ćutimo i na komunističke zločine. Ali da bismo realno izašli svega toga, ja mislim da nam biologija treba još jedno 30-40 godina. A u ovom trenutku, shvatite, mi smo po strašnim problemima. Kada smo kod tih problema... Ali što se tiče ideološke, apsolutno, mislim da sam, da 21. vek, ja pripadam generaciji 21. veka, znači rođen 1981. znači kraj 20. puno lesno me dotiče i političko bavljenje od 21. veka. Postoji samo podela na patriote i na globaliste.
apsolutno samo podela na patriote i globaliste. Vidite na globalnom nivou, znači blisko sa desničarom Jairom Bolsonarom, recimo u Brazilu, a negde je to levičarska neka vlada koja zastupa nacionalne interese, suverenitet i suprotstavlja se globalizmu koji meni. A sve ostalo, to vam je podvala i bavljanje glupostima i trivialnim stvarima. Zato nikada, evo, prvo pitanje, prvi put sam imao tako pitanje, moram da vam kažem, ali eto, drago mi je da mogu da odgovorim da je to jedna velika glupost nametati tu temu u javnom diskursu. Apsolutno velika glupost. Znači, Dveri nikad nisu bili fašiste, niko od nas, pazite, odmah se razumemo, niko od nas nikad nije bio ništa drugo od iskreni srpski rodoljubi nacionalista. I srpsko rodoljubi nacionalizam treba se ispriča pričom 21. veka. I Dveri jesu priča za 21. vek tog rodoljubi nacionalizma. Sad, koliko će Dveri, bez, znači, sa ovim novim, jel te, aktualnim trendovima, to izneti, to je na njima. Ja kao nastavljač te ideje i te politike, u startu kažem, neću odstupiti, ne menjam izjave i smatram da je ključna stvar koju mi moramo kao srpski rodoljubi da uradimo jeste da sredimo državu, da zakon bude isti za sve, da konačno neko odgovara. Mi 30 godina imamo izdaju i urušavanje države i kriminal i pljačku koja svake godine sve više kulminira i metastazira, niko ne odgovara. A da su to dve ključne, znači, stvari koje moramo da rešimo i najbolji primjer rodoljublja. I naravno socijalna briga o narodu koji više ne može da preživi. Kada smo kod svih tih problema, evo, za kraj, da se pozabavimo, da kažem, jednim i gorućim pitanjem, to je pitanje Kosova. Kako je vaše mišljenje po tom pitanju? Pazite ovako, sada je 2019. godine. Mi smo negde u vrlo prelomnom momentu. Jasan je pritisak da ova godina bude godina kada treba se potpiše nekakva vrsta sporazuma, jer izbori su u maju za Evropski parlament, u novembru dolazi nova garnitura. Tako i nova garnitura se menja, znači, u novembru. Kogoda dobije izbore 22. maja, definitivno će biti personalnih promjena u evropskoj administraciji. Takođe, 21. je izborna godina u Sjedinjenim Američkim Državama, što znači da je sledeće godine ulazimo u predizbornu godinu u Americi i to je godina kada neće ništa se značajno na spoljnom političkom planu dešavati što se tiče američke administracije. I očigledno je ovo posljednja mogućnost za pritisak, pre svega od garnitura iz Europske unije i stare američke administracije koji su deo jedne iste globalne priče. Clinton Soros, ja volim da ih zovem, zovite ih Rothschild, Rockefeller, Clinton Soros, kako god hoćete. Znači, ta globalna elita ima ovu godinu da nas pritisne da mi potpišemo nešto što se tiče Kosova. Ja mislim da se neće ništa desiti pre 22. maja. Niti sa strane Srba, niti sa strane Albanaca. Svi će čekati da vide kako će proći izbori za Evropski parlament. Što se tiče samo potpisivanja nekakvog dokumenta, ja mislim, Vučić daje razne izjave. Često su njegove izjave glupe, lude, kakve god, ali on nije budala. Znači, kakav god on bio, on nije budala da ne zna da njegov potpis ne vredi ništa. Znači, jer Kosovo ne može da uđe, pa ne može Kosovo da uđe u Evropsku uniju, pardon, u Ujedinjene nacije, ne može Kosovo da uđe bez saglasnosti Saveta bezbednosti. Vladimir Putin je nedavno jasno rekao, rezolucija 1244, 1000 vaših vojnika i policajaca tražite da se vrati na Kosovo. I zamislite sad situaciju da Vučić potpiše, a Putin kaže, veto, opet ne može to što si ti priznao, koga briga što si ti priznao. Znači, mi ne priznajemo, to nije država, kvazi je država i nije lud čovjek, znači on zna kako izdajnici prolaze u ovome narodu. Nije on sam. Znači on ima svoju porodicu, šta će mu taj krst i teret i beleg na porodici i da celu svoju porodicu stavi pred sud odgovornosti za takav jedan događaj. A time bi bio nacrtan kao veliki izdajnik. Tako da ja mislim da se neće smetiti ih da upusti u takvu jednu avanturu. Mislim da je ovo dosta velika predstava, jer nemojte da mislite da Albanci na Kosovu su presrećni što imaju, jel te, NATO ovaj prisutan na svojoj teritoriji. Što sve je mnogo skuplje kad imaju takvog tutora nad glavom. I smatram da mi ne treba ništa da potpisujemo, da radimo. Imam jedan savjet za državne organe. Znači, oni su potpisali briselske sporazume, koji nikad nisu bili na ratifikaciji u Skupštini. Bečka konvencija o međunarodnim ugovorima iz 1969. kaže da ti ugovori mogu da se raskinu i da ako nije izvršena, ako obe strane nisu izvršile ono što je bilo ključno za zaključenje ugovora, odnosno svoje obaveze koje su opredelile drugu stranu da zaključi ugovor. Srpska strana je ispunila sve, što je glupost i katastrofa, albanska nije ispunila ništa ni jednog sporazuma. Odmah imamo osnov da te, po međunarodnom pravu, te ugovore poništimo. Ja bi, recimo, radio drugačije. Kad bi ja bio na vlasti, ja bi uhapsio Dačića, Vučića, sve koji su ih potpisali, osudio i poništio te ugovore. S njima bi se rekao, oslobodit ću vas od kazne, lepo, priznajte, ko vas je ili ucenio ili korumpirao da to potpišete. Ali evo, oni sad mogu tako da ih sruše.
i da izvuku se iz takve situacije, jer je potpuno suludo da vi dalje radite i razgovarate. A što se tiče onih ljudi koji kažu Kosovo je izgubljeno, i šta bi mi da nam vrate 700, da nam vrate Kosovo sa ne znam koliko Albanaca koji na njemu žive, pa imali bismo Haradinaja za premijer. Ne. Na Kosovo, da nam vrate Kosovo, njih ima maksimalno 750.000. Ja mislim da ih ima manje. Pitanje je koliko njih ima legalno boravište. Znači, 750.000. Mi hoćete da kažete da 10% populacije Srbije, Srbija ne može da iskontroliše. To je potpuno budalaština i glupost. Toliko vam je sada trenutno Albanaca na Kosovu. Gornja granica je 750.000. Oni imaju svi duple papire i u Srbiji, i u Makedoniji, i na jugu Srbije i 300 čuda. I to je, ja mislim, predstava kao ova predstava sa Preševskom dolinom. Mi znate, ja ne mogu da dobijem odgovor. Siniša Mali mi je rekao da nije nadležan za to. Koliko novca Srbija treba da dobije od readmisije? Mi treba primiti oko 250-300.000 ljudi. To se plaća. 15-20.000 evra se plaća po čoveku. Readmisija. I on kaže kao ministar finansija da nije nadležan za to pitanje. Pa ko je nadležan? Vučić i Brnabić kad ćute. Ne odgovaraj. A da li je od tih 250.000 jedno 125.000, recimo, Albanci koji imaju naše papire, sa Kosova su dobili papire i fiktivno prebivalište na teritoriji Preševa, Bujanovca i Medveđe. I kako tu da se vrate kad tu ljudi ne žive? A mi bi trebali dobijemo novac, oni bi morali se vratiti na Kosovo. Nikome ne igra. Odgovara Albancima, dostaju, oni dobijaju 1.500 evra mesečno u Nemačkoj, šta ih briga. O socijalne pomoći žive tamo. I to je čitava ta igra uvlačenja i juga Srbije. Mislim, ovde je sve kombinacija. Znači, ja sam to i objašnjavao zašto je hapšen Haradinaj. Znači, zamolio Tači Vučića da ga uhapsi da ne ide kod Trump, da ne bi uskočio za njihove izbore. Mislim, to ljudi moraju da shvate koja je ovo sve prevara i fora. Zašto je Haradinaj zaglavio prvi put Hag? Kao lice koje je došlo iz kriminogene sredine, kao kriminalac, postoje političar. I hteo je da se pokaže da može da kontroliše stvari, pokupio je sve porodice i rekao, ne sme niko da učini nijedno krivično delo za mojih 100 dana vlade. I stvarno nema ništa. I sad zovu Amerikanci, stigla roba, treba da se tera, neće niko da prihvati se. Ne da Haradinaj. Ili ne da, ajde ti dečko u Hag, da mu pokažu ko je pravi gazda. To mi je ta priča, koliko su oni zadovoljni američkom okupacijom. Haradinaj je uhapsio Francuske države. Ne, zamolio je Francuze, pa zamolili smo mi Francuze po toj Interpolovoj poternici i tako dalje. Evo neka izađe Vučić, neka demantuje da li je to taka bila kombinacija. Jer, vidite, koja je sad podela i kod Albanaca? Tači je Erdoganov. Haradinaj je vezan za CIA-u i staru američku administraciju. Kao što i Rami demonstracije prave Amerikanci zato što je Rama Erdoganov čovjek. Znači, čitava je ta jedna igra na Balkanu. Mi samo treba da ćutimo, da ne radimo ništa, da pokušamo da pretrajemo ovu godinu. I tu bi, ajde, plastično poentirao. Mile Dodik, kad je došao na vlast, 98. piše Radovanu Karadžiću, koji je tada u bekstvu od Haškog tribunala, šta da radim Radovane. I Radovan mu sa planine, jel te, odgovara. Radi što najbolje umeš, znači kupuj vreme, laži, maži, šibicari, kako god, samo da doteraš do 2020. da se Republiku Srpsku sačuvaš u ovim granicama. Do 2020. ne možemo ništa da uradimo. Posle, možda ćemo nešto moći. Zašto baš do 2020? Ajde da mi izguramo tu 2020. To je pitanje za Radovana i za Mileta. Evo, obojica su Radovana, možemo pitati u Hagu. Ja znam, znači, samo tu prepisku mogu da o njoj komentarišem na osnovu čega, ali vrlo je zanimljivo. Menja se, pazite, Vladimir Putin, znači, nije više jedini usamljeni antiglobalistički taj lider na svetu. Znači, imamo sad Trumpa u Americi, koji je u ozbiljnom sukobu sa starom administracijom. Vidite njegov govor iz 2000... Njegov govor pred izbore 2016. oktobar, novembar. Iz Clevelanda, posljednji govor pred izbore, to je jedan od najjačih govora. Posle Kennedyjevog govora iz 1961. Pet meseci pred smrti Kennedy imao o tajnim društvima govor, gde je kritikovao tajne društve i masoneriju kao nespojivu sa demokratijom. I bukvalno pola veka je trebalo da se neko u Americi pojavi sa jednim takvim govorom. Da je udario na svetsku finansijsku oligarhiju, na klan Clintonovih, optužio ih za kriminal, medije, napao. Vrhunski govor. I to je jasan taj sukob u Americi. Jasno se vidi da se prave neke nove geopolitičke, ajde kažem, teže i podela karata i promjena karata. Pogledajte u Evropi, Salvinija, pogledajte neke druge nacionalne snage koje jačaju. I definitivno je vizionarski neko predvidio da od 2022. nešto može da se desi. Znači, to je 98. Nema još ni Putina, nije na vidiku Vladimir Putin. I vidite koja je izmena. Znači, svet danas i svet iz 98. 9. 2000. totalno drugačiji. Tako da je zaista ne bih volio da pokleknemo na kraju, a moja poruka za one koji bi potpisali, džaba.